kupio sam Nissan Silvio S15 i sad ću malo okolo po mapi bez veze drifta, znači trening tek toliko da nešto snimim, da vidim kako mi sad ovaj volan i to sve, da kako će to u videu raditi. Još se moram naviknuti, ovaj malo auto drugačije, ovaj jebote ide brže nego R34. I brzine su drugačije. Ali dobar je, dobro, brzo se okreće za ovima pod ručnom i sve. Ja prva malo i na ovoj mapi. Sam nekako mi nije ovaj auto za ovu mapu, pošto je brzo. Ova mapa je stalno, evo, ono neki zavoj, nešto. Je široka i to sve, ali previše naglo zavoj. Zaleti se auto teško izvući zavoja nekad, nije u svima, nekima je dobro. Ali. Idući auto ću vjerojatno uzeti 350Z Nissan, tako da, ništa, vidimo se onda.